za transformaciju. Nismo imali neko vreme, bavili smo se drugim stvarima, ali budući da znam koliko nam pišete ili ko volite da gledate transformaciju, odlučili smo da gospođu Biljanu lepo transformišemo. Ona je do nedavno izgledala upravo ovako. Ovo je doduše samo lice, telo se nije mnogo promijenilo, mršava, lepa, zgodna bila i ostala. Dakle, tu je i frizura, pogledajte dobro, obratite pažnju, tu je i lice kako izgleda, a sada ćete vidjeti kako Biljana trenutno izgleda. Sa nama i pre svega ću pozdraviti doktora Nemanju Gajdobranski. Tako je, tako je. Dobrodanski, ma. Iz Atlas bolnice. Ti ćeš mi reći nešto kasnije šta si uradio, ali sad imamo Ivana frizer iz Nanana salona. Ninana. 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 To je ovaj gledano majčinski kad uspavim deći. Nanana. E sada, da li ste spremni, budući da vi znate, a tu je i Biljanina drugarica, ali i vi ostali znate, viđali ste je, da li ste spremni da vidite kako izgleda sada? Da. Biljana, podijum je... Ali moram da priznam da ih potpuno razumem. Ja sam bila u šoku kad sam videla. Evo, mikrofona pa samo pridržite. Dakle, kakav je osjećaj? Ja mislim da se to vidi kako se ja osjećam. Ne uvek, ali evo sada ovom prilikom moram reći da sam ovde imala i problem sa zubima. I bila sam očajna, blago, ali sad sam presrećena pošto sam upoznala dve mlade osobe koje su doprinule da izgledam ovako. Evo tu je i drugarica u publici, jel ima mikrofon? Kako se zove drugarica? Mira. Mira, i znate se dugo? Pa da, znamo se dugo, a dugo se nismo videle. To je fora. I onda je sad došlo da se iznenadi. Da se iznenadi. Da vidi kako radim na sebi. Pošto se dugo stvarno nismo videle, zaista iznenađena sam. Ja znam da ona dosta radi na sebi, ali ovog puta je radila na sebi s polja, pošto je ono iznutra već završila, pretpostavljam. Tako da sada je kompletna. Sada je kompletna. Kažem, zaista neprepoznatljivo. Biljana, ali se osjeća Biljana kompletno sada? Ja se osjećam više nego kompletno, kao žena i po, iako nemam tako puno kilograma. Ja mislim da, mislim, ovo se šali malo, naravno nisam uobražena, ali sam zadovoljna saradnjom i zaista isplati se raditi na sebi. Eto, to mogu da kažem. U svakom pogledu. U svakom pogledu. Žena stekne samopouzdanje, neko veće, koje joj je potrebno u životu, jer bez samopouzdanja nećemo nigde stići. Ako ne verujemo u one naše ciljeve, onda neće ni drugi poverovati, a kad nastupimo sa nekim svojim pozitivnim stavom, onda možemo svašta. Da, a da bismo imali pozitivan stav, pa neće nam baš pasti s Marsa, malo poradimo na svemu, zar ne? Naravno, sad ja, inače kao profesor književnosti, ja sam svima kao poklon kupovala knjige i to i danas radim. Neki se naljute, ali... Naljute? Kad dobiju knjige? Najlepši poklon na svetu je meni, to iskreno. Da, pa ne sad baš kao, ali vidim da nisu presrećni. Pre bi možda neki karmin da dobiju. Pa možda. Možda, da. Nažalost, da, ali... Lepo je sve, lepo i cveće i kultura življenja je zaista obogaćena ako se trudimo. Znači, bez truda nema uspeha. Jeste. Ako pročitate knjigu, pa stavite karmin i štikla, onda ste kompletni. Da, pročitate knjigu, poljubite neku od početnih strana i onda je poklonite dalje. Bravo, tako je. Svima lepo. Svima lepo. Evo, Biljana, dođi, molim te, pored doktora iz Atlas bolnice. Pa sada,
Nemanja, šta ste vi to njoj sve tamo uradili? Pa dobro, kod Biljane, znači ono šta je bilo problematično, to su bore, naročito ovde, bit ću slobodan ovako malo da pokažem, znači naročito u ovoj regiji oko usana, bore na čelu i jednostavno to lice je malo godinama, sa godinama, tako reći, palo. Tako da cilj nam je bio da popunimo malo te bore i da podignemo lice koliko je to moguće neinvazivnim metodama, odnosno anti-agingom. Znači, radili smo kombinaciju tretmana hiluronskim filerima, najpoznatijeg brenda na svetu, Restylane hiluronski fileri s kojima se inače radi u našoj bolnici, njih smo koristili za donje dve trećine lica. Za gornju trećinu lica smo koristili botoks. Znači, botoksom smo radili čelo, ovu regiju između obrva i regiju spoljašnjih uglova očiju. Mislim da smo uspeli Biljanu da podmladimo, a da to opet prirodno izgleda i nešto u skladu sa njenim godinama, da ublažimo te bore i blago da podignemo lice. Ono sa čime smo se takođe suočili i što smo predložili Biljani, to je operacija donjih kapaka, s obzirom da tu postoji jedan veliki višak kože koji je nemoguće korigovati kroz ove neinvazivne metode, zato je potrebno malo ozbiljnije hirurgije, tako da to je nešto o čemu Biljana treba da razmisli u budućnosti. Znači, da radi ove... Samo pokažu, molim te, za one koji možda se ne znaju. Znači, donji kapci ima ovde zaista jedan višak kože veliki koji se stvorio kod Biljane, normalno sa godinama i polako se tu javljaju onako te kesice ispod očiju, tako da to je nešto o čemu Biljana treba da razmišlja u budućnosti, a ove anti-aging tretmane, odnosno tretmane hiluronskim filerima i botoksom, da ponavljamo svakih nekih 9 meseci do godinu dana. I onda ćemo imati jedan onako lep, svež, mladalački izgled. Da, ali to mi se dopalo, mladalački ili u skladu sa njenim godinama? Naravno. Koji god nas uopšte ne pitamo, ali mi se posebno dopalo to što danas viđamo žene, nažalost, meni se to lično ne sviđa, sad možda se nekom dopada, nekom ne, koje u određenim godinama kasnijim toliko svega previše stave u želji da izgledaju ne 10 godina mlađe, nego 30-50 godina mlađe. Sve previše jagodice i usta i zategnuto previše, da nemaju mimiku nikakvu na licu, a sviđa mi se što ovde ima mimike, što je u skladu sa njenim godinama, što samo izgleda kao ona, ali lepše. Tako, upravo je to cilj. Znači da Biljana ostane Biljana, a da bude lepša i podmlađena onako u nekim normalnim, u normalnim merama, da to reći. Bravo, bravo. Tako da, to je cilj. Odlično. Sa nama je Ivana koja je zaslužna za frizuru ovde. Kaži, Ivana, šta si ti radila? Pa ovako, Biljana je bila ofarbana u brown. Naravno, imala je malo veći izrastak. Pa pošto već imam neke ozbiljnije godine i treba da prelazi u tu neku svetliju nijansu. Je li to inače tako? Da s godinama mi bi trebalo da imamo svetliju kosu? Pa jeste, ali sad i poenta je u obliku lice i u boji kože. Što znači da Biljana nikako ne bi stajala totalno plava i platinasta boja. Znači, ona mora da bude... Zbog boje tena. Tako je, ona mora da bude svetlija, ali toplija. E sad, pošto je ona bila tako tamnija, ja nisam htjela da to bude neki, baš neka prevelika transformacija. Ja sam krenula tu neku mirniju varijantu, što može da se vidi sa ovim kao pramenčićima, tipa sunce u kosi, i nju je vizualno dalo da je ona dosta svetlija i dala joj svežinu lica. I šiškice mi se dopadaju. Jeste, šiškice su polukružne. To su šiške koje stoje svakom licu, apsolutno. E sad, sve zavisi od širine lica i dužine. Da. Tako se same i koriguju, ali u svakom slučaju skidaju godine. Da, jako je lepo, zaista. Znači, bez preterivanja, Biljana izgleda fantastično. Hvala vam. Hvala. Hvala. Imamo na tome. Ako želite da se prijavite za našu transformaciju, slobodno nam pišite ili na Instagram Praktična žena ili na Facebook stranicu Praktična žena i dobrodošli ste. Vidite da ste u sigurnim i dobrim rukama. Hvala vam. Hvala vam. Hvala.